Ovo je stvarno veliki dan, ne samo za Zrenjanin, već i širu regiju. Ovo je jedan model uspešne kompanije koji bi hteli da predstavimo celoj Srbiji. Jer Srbiji će biti bolje kada budemo imali prilike da prisustvujemo ovakvim manifestacijama. Srbiji će biti bolje kada bude imala više Gomeksa i više Gorana. I Srbiji će biti bolje kada u novinama budemo čitali više o otvaranju ovakvih objekata nego zatvaranju fabrika i pogona. I zato ovo jeste jedan dobar primjer koji bi hteli da pokažemo da se i u uslovima krize može napraviti jedan ovakav uspeh. Kompanija koja zapošljava preko 1000 ljudi, kompanija koja i ovim distributivnim centrom zapošljava nove radnike, zaslužuje mnogo više od puke pohvale.